Dobro večer svima. Dobrodošli u Crnu kuću. Dobrodošli na tribinu Nasilje u Srbiji od neviđenje društvene tragedije do povratka vojske na Kosovo. U ime Omladinskog centra CK13 koji organizuje ovu tribinu ja vas pozdravljam. Moje ime je Ozren Lazić i ja sam član kolektiva CK13. Hvala vam. Dakle, svima koji ste došli i svima koji nas slušate i pratite preko radija zajednice CK13. Također se zahvaljujem i pozdravljam naše sagovornice i našeg sagovornika. Sa nama su, dakle, online Dejan Atanacković, pisac i vizualni umetnik koji je trenutno u Firenci. Njega možemo da vidimo na projekciji za nas. Dakle, s nama je i Sofija Mandić, pravnica, članica CEPRIS-a, autorka na sajtu Peščanika, i Katarina Milićević, mirovna aktivistkinja Centra za nenasilnu akciju Beograd-Sarajevo. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu da govorite na ovu temu i nadam se da svi vi koji ste ovdje i svi koji nas slušaju, da ćete imati prilike, možda čujete nešto novo, da možda dobijete neke nove uvide i da budete inspirisani, da nešto kasnije radite, činite ili sa nama ovdje dok smo da razgovarate. Ovo od neviđene društvene tragedije, tu sam se ja nekako referisao na Dežulovića koji kaže, često govorimo da nešto do sada nismo vidjeli, da nešto nismo iskusili. Aludira na to da zapravo od 90-ih pa na ovamo mi zaista prisustvujemo neviđenim stvarima, a neviđene su zapravo zato što se sa njima zapravo ni suočavamo. Svakako, aluzija jeste na ratove 90-ih, ali i aluzija i na svo vrijeme od tada pa na ovamo, sve do danas. U ovom slučaju, kada govorimo o nasilju, barem na ovoj tribini, zaista govorimo zapravo o nasilju vlasti. Pre svega nasilju vlasti Srpske napredne stranke, koja već punih 12 godina vlada Srbijom. I tu vlast možemo karakterisati kao vlast nasilja, kriminala, mržnje i straha, čije posljedice se protežu od institucija do naših privatnih života. I sada, kako bismo mi okarakterisali tu vlast mržnje i straha? Možemo na razne načine. Ja verujem da bi svako od nas ovdje prisutan mogao to da učini na neki svoj način iz nekog ličnog primjera. Evo, ja ću pokušao sam napravim neku listu, ali ona je zapravo mnogo veća. Dakle, nasilje vlasti, ove vlasti, može da uključuje sljedeće. Ćutanje i suspenziju institucija, suspenzije zakona, obesmišljavanje sudske i zakonodavne vlasti, donošenje zakona koje odgovaraju interesima vlasti i njihovim kriminalnim partnerima, mlaćenje, hapšenje ljudi na ulicama tokom protesta, pretnje i ucene na poslu, partokratiju, neslobodne izbore, uništavanje i otimanje prirodnih resursa, uništavanje gradova, ekonomsko i socijalno urušavanje standarda građana, sve veću militarizaciju društva, ograničavanje političkih prava i sloboda građana, nesankcionisanje glorifikovanih ratnih zločinica, nasilnika, posticanje mitomanije, negiranje ratnih zločina, na kraju krajeva i huškanje na rat i tako dalje. Ja sam stojim dobro pred ovim iskazima. Ja sam iskusio nasilje vlasti više puta, ali evo jedan egzemplaran primjer. Ja sam jedan od članova Saveta mesne zajednice Liman, samo zbog toga što sam se kandidovao, dakle još dok sam samo bio kandidat, bio sam predmet pretnji lokalnih mafijaša, lokalnih nasilnika, a među njima je bio i sin tadašnjeg Saveta mesne zajednice Liman. I to samo pokazuje da vlast, ova vlast, a i uopšte zlo kada je kad se manira kroz državu, ne preza ni od čega, nekad joj čak nisu ni potrebni
izvršioci, već se sama pokaže, kao što je bilo u mom slučaju, a sve češće čujemo da sami lokalni funkcioneri Srpske napredne stranke idu u obračun sa pobunjenim građanima. I sada, setio sam se sada i reči naše prijateljice Janje Beč-Neumann, kao ona kaže, ne treba to ništa da čudi. Naravno da će doći do mesnih zajednica kad je toliko zločinaca, ratnih zločinaca po glavi stanovnika. A takva situacija zaista jeste u Srbiji. Ja bih to karakterisao na sledeći način, a to je da koji god problem da imate, ako hoćete da ga rešite javno, ako hoćete da ga rešite u nekoj korespondenciji sa institucijama, ako ste tome uporni, ako zahtevate neka svoja prava, ako podsećate na neki zakonodavni okvir, vi ćete se u Srbiji neminovno susresti i sukobiti sa vlašću. Ta ista vlast će ili ćutati, ili će učiniti sve što može da vas ućutka, ili će vas prosto stigmatizovati. I to jeste suspenzija demokratije. Ovo o čemu ja govorim, mislim da živimo svi i mislim da svi osetimo. Nadam se da se nismo previše navikli u svakom slučaju na takvo stanje. Sad, ova tribina, kažemo da ovo svima poznato. Poznato nam je svima šta se dogodilo 2. i 3. maja. Dakle, govorimo o majskim masakrima koji su počinili deca, mladi ljudi, u kom su stradali deca i mladi ljudi. Teško mi je, ne znam kako bi to tačno karakterisao uvod onda i u našu temu, ali mislim da treba reći i da je istina reći da govorimo o istom nasilju. Da govorimo zapravo o nasilju vlasti i tom nasilju zapravo nesuočavanja sa nasiljem kom smo okruženi i da se ono moralo kad tad, kako kažem, da je moralo kad tad pući u našem društvu i na ovakav način. A to govori, to može se reći samo jedno, a to je da zapravo može biti i gore. Još uvek može biti i gore. A bit će gore dogod nestane se na neki način na put ovom nasilju. I to jeste problem, da se država Srbija već dugo ne suočava sa vlastitim nasiljem. Nasiljem koje je u naše ime počinila tokom ratova 90-ih, niti sa nasiljem koje čini nad svojim stanovništvom. Napak od situacije u kojoj sad prisustvujemo jeste da imamo vlast koja čini nasilje, treba da rešava pitanje nasilja koji se desio tokom maja. Mislim, to je jedna naopaka, za mene poprično nemoguća situacija. Savo, ja bih sad zamolio da pustiš. Dakle, sad ćemo pustiti samo da se podsjetimo ili ponovo proživimo čisto da bi se još dodatno možda podstakli da budemo otvoreni u razgovoru. Pustit ćemo sad govor kratko, nećemo dugo, nećemo dati puno prostora. Ivice Dačića, meni jako, onako, kako bi rekao, simptomatičan njegov govor na skupu Srbija nade, koji je zapravo bio režimski miting, u kom on pokušava da objasni kako on vidi situaciju, šta se zapravo dogodilo. Dobro, Hvala puno. Dame i gospodo, braću i sestre, moram da kažem i drugarice i drugovi. Pre 30 godina, kada sam počeo se bavim politikom, sigurno da nisam mogao da pretpostavim i nisam verovao da ću ikada govoriti na skupu posvećenom borbi protiv nasilja Srba prema Srbima. Nema tog čoveka koga nije pogodila ova tragedija. Ubistvo dece, ubistvo u Mladenovcu, nasilje nad ženama. Nije prošlo ni 40 dana od ovih tragičnih događaja. Minut ćutanja je malo da sva tragedija i tuga stane. Zato je veoma važno da pokažemo poštovanje prema žrtvama,
da saučestvujemo svi zajedno u velikom bolu koji nas je pogodio i da podržimo ono što je predsjednik Vučić rekao, zatrti nasilje i nasilnike, da se više nikada ne ponovi nasilje u Srbiji. Mi smo Srbi narod, kome kada je teško, uvek pokažemo svoje najbolje osobine i najsolidarniji narod na svetu. 500 godina smo bili po Turcima. Polovina muškog stanovništva je stradala u Prvom svetskom ratu. Zadesio nas je Drugi svetski rat. Kada su došle 90. za Evropu i svet je došlo zlatno doba, a za nas građanski rat. Hrvatska, Bosna i Hercegovina, otimanje Kosova i Metohije, sankcije, nemaština, kriminal po ulicama, bombardovanje osiromašenim uranijumom, čije posljedice i danas osjećamo, ubijanje male Milice bombama, pad jednog sistema i postavljanje drugog marionetskog, da bi Srbijo mogao da vršlja ako hoće i da sa njom i njenim narodom radi šta i kako hoće. Ne znam narod u Evropi kojim je bilo teže, ali kao što rekoh, najbolji smo narod kada je teško. I koliko god da nam je teško i da nam je bilo teško i da nam bude teško, koliko god da nas budu rušili i satirali, svi su oni na nama lomili zube, a mi smo i dalje ovde. I mi nemamo nameru da ostanemo, da nestanemo, nego da opstanemo, kako kažu, i da ostanemo pod tom jednom šljivom, samo jedan jedini Srbin, i on će se boriti sa našim neprijateljima. Sad probate da evocirate period vreme 90-ih, umjesto ovog glasa stavite Miloševićev glas i, ne znam, dobit ćete Gazimestan. A povod je ipak neki drugi. I u tom smislu mislim da ovaj govor već, on ko zna, ko je pratio barem ovaj govor do kraja, barem Dačićev je jeziv i zaključci do koji on dolazi. E sada, mi moramo ipak ići i dalje, odnosno ipak podsjetiti na to da nije najstrašnije što je bio taj miting nakon ovih majskih događaja. Dakle, nastavio se niz nasilja, nastavilo se ne samo vršnjačko nasilje, nastavilo su se i vršnjačka ubistva, a za nas je ipak značajan možda i za nas možda predstavlja neku tačku kulminacije za jako kratak period nakon maja, a to jeste slučaj u Banjskoj, koji je po svemu sudeći teroristički akt koji ima za posljedicu ubijanje i verovatno čiji je smisao bio da izazove nerede na Kosovu ili šire između Albanaca i Srba. Po svemu sudeći, država Srbija jeste u to uključena. Dakle, ja bih rekao da Srbija ratom odgovara na tragediju u tragediju koja se dogodila tokom maja. I mislim da to nekako treba uvek da imamo u vidu, a to je da ova je vlast spremna da čini još gore stvari, najgore moguće stvari, ko što je to i prečinila, i da će nam samo prirediti još veće zlo ukoliko je to u interesu. Mislim da su naša pitanja sljedeća. Kako sada vidimo i razumemo ovaj period, naročito dakle period od maja do septembra ili i do sada, naročito nakon završetka protesta protiv nasilja i formalizacija protestne inicijative u zajedničku listu proevropske opozicije na predstojećim decembarskim izborima. Da li je Srbija zapravo stala? Ako nije, zašto nije? Ko je trebao da stane kada smo videli, ali i dobro smo slutili, da ni vlast neće stati? Da li smo tražili izbore ili smo tražili nešto drugo kada smo protestovali? Da li su izbori i svrgavanje režima jedini način da se prevaziće duboka društvena kriza? Da li ćemo biti spremni da se suočimo sa nasiljem kada režim padne? Ko su ljudi koji mogu da stanu na put nasilju i grade mir? Dakle, ovo su stvari o kojima ćemo razgovarati. Hvala.
Zanoćit ćemo, nećemo zanoćiti. Potrudit ćemo se da ne zanoćimo. Hvala na strpljenju, na slušanju mog izlaganja. I evo, hajde da otvorim. Dakle, Dejan je sa nama, Dejan je u Firenci. Se čujemo, Dejane? Čujemo se. Čujemo se. Dobro. Ajde ovako. Dakle, imam za moje prvo pitanje zapravo za sva tri moja sagovornika. Dakle, ako sam ja sad pokušao da dam neku vrstu ulaza, kažem neku vrstu hermeneutične celine, barem kako mi posmatramo ovu situaciju, kako biste vi sada nakon ovoga rekli šta za vas znači, ajde da krenemo sada i u ovom momentu ovi dešavanja tokom maja u Srbiji? Da, Dejan, evo, možda možeš ti da kreneš. Pa evo, ja moram da kažem da ja u sve što sam čuo iz tvog uvoda i sa čime se apsolutno slažem, mislim da u tvom uvodu, koji je apsolutno tačan i dobronameran, izostaje možda jedan kritički odnos prema onome što predstavlja, da tako kažem, našu stranu. Eto, jer ja već dugo vremena moram da kažem da me uopšte ne zanima šta govori Vučić, šta govori Dačić. Njihova retorika mene zanima šta govore ljudi od kojih očekujem i sa kojima sarađujem i sa kojima imam, eto, prosto nekog racionalnog očekivanja da se stvari mogu promeniti ukoliko se dođe do nekih zajedničkih ciljeva, razumljivih i sprovodljivih u delo. Što se tiče tog perioda, dakle, o kome je reč, znači to je neka 4 meseca od masakra koji su se dogodili u Beogradu i okolini Mladenovca pa do Banjske, to kad se tako izdvojeno posmatra, to je vreme tokom kojeg, bez obzira na to što smo imali jedan vrlo veliki intenzitet političkih događanja i isto tako veliki intenzitet političkih očekivanja, neke od najvažnijih političkih tema u društvu nisu dotaknute kroz te proteste, odnosno aktivnosti opozicije. Možda nije bilo ni potrebe da budu dotaknuti kroz proteste, jer bi to bilo na neki način riskantno, ali je opozicija, po mom mišljenju, imala obavezu da nekim stvarima pristupi na jedan drugačiji način, i to što se to nije dogodilo, mi imamo kao rezultat upravo događaj u Banjskoj. Konkretno to što je ostalo netaknuto, ne sada, nego uopšte kroz te godine opozicionog dejstvovanja, upravo je pitanje koje se tretira kao od strane opozicije kao nekakva tabu tema, kao nekakav, ja bih rekao, psihološki problem. Dakle, mi imamo proteste koji se zovu Srbija protiv nasilja, imamo jedan stav građana koji je protiv nasilja. Evo, imamo sad i koaliciju koja se predstavlja imenom Srbija protiv nasilja, a jedan od najopasnijih oblika nasilja u koje ovo društvo duboko pronjeno jeste laž. A Kosovo, odnosno to što je nekakav činski narativ o Kosovu, je verovatno najveća od tih laži, jer ona zahvata jedan jako širok spektar izvitoperenog doživljavanja stvarnosti. Ta laž se tiče i prošlosti, tiče se i sadašnjosti. Ona isto tako uspešno doprinosi da se o budućnosti gotovo i ne govori. Vi to vidite u krajnjoj liniji u postupcima i u diskursu opozicije, jer vidite jedno vrlo ozbiljno izostajanje, čak i kada je to se čini nekako zaista urgentno, izostajanje jedne vizije buduće Srbije. Jer ono najdalje što ste do sad mogli da čujete, što smo do sad mogli da čujemo,
je neka vizija Srbije koja nakon rušenja naprednjačke vlasti pobeđuje kriminal, pobeđuje korupciju, vraća građanima institucije, ali upravo ono što u najvećoj meri oblikuje našu stvarnost, odnosno naš odnos prema stvarnosti, da ne govorimo o tome da oblikuje odnose Srbije prema svom okruženju, to je naravno pitanje Kosova. I to mi praktično ostajemo potpuno van te vizije ukoliko nje uopšte ima. Naravno, sve se to opravdava tom nekom emotivnom težinom koju predstava Kosova kod građane Srbije nosi, tako da onda se kaže, pa da, ako mi sad počnemo o Kosovu da govorimo istinu, ako kažemo da je to već odavno nezavisna država kao što jeste, ako kažemo Kosovo, sa Kosovom mi moramo da gradimo dobrosusedske odnose kao što moramo i tako dalje, to je onda gotovo, ako to izgovoriš, nema nikakve podrške građana, gubimo izbore, demonizacija potpuna i tako dalje. Međutim, upravo takav stav, po mom mišljenju, koliko god on delimično bio i tačan, on je samo deo jednog potpuno bolesnog odnosa prema tom pitanju, jednog ludačkog zatvorenog kruga koji traje već godine i godine, jer mi smo naprosto dopustili da, eto, ja mislim koliko već je Kosovo praktično nezavisno, mi smo dopustili da dolazimo do zaključaka već dve decenije da je bolje živeti u samoobmani, da je bolje to i da je to politički isplativije i da je možda eto, ta laž nešto sa čime ćemo mi pre ili kasnije uspeti da dovedemo stvari u nekakav red. U red se stvari ne dovode ni kroz kakvu laž, po mom mišljenju, i mislim da je to upravo i najperverzniji, najvažniji deo te laži koja je ispletena oko Kosova, koja je s vremenom možda postala i tako neka vrhovna laž, ako mogu tako da kažem, neka temeljna laž na kojoj sve druge laži ovog društva počivaju. Hvala Dene, još bi te samo malo zadržao. Interesuje me da li se u potpunosti, da li se slaže s ovim što sam rekao vezano za neku, aj kažem sad, moju interpretaciju majskih dešavanja, ili da li bi imao tu nešto još da dodaš? Mislim da bi značilo za ovo što si govorio. Evo, na primjer, da li su za tebe ove majske tragedije bile nešto, kako bih rekao, nešto radikalno drugačije u negativnom smislu od onoga što si do tada mogao da, što si do tada vidio ili mislio, a vezano za nasilje u Srbiji? Ja mislim da, nažalost, to nije bilo ništa nepredvidivo. Dakle, naravno da je jedan stravičan masakr u kome stradaju deca i nešto što se onda dogodi dan kasnije, malte ne isto to i tako. Naravno da to jeste nepredvidivo i potpuno neverovatno i zastrašujuće, ali u kontekstu u kome mi živimo, pa nije nepredvidivo. Nije nepredvidivo jer ti zločini, oni su prosto jedan direktan proizvod jedne sumanute klime nasilja, jedne bezdušnosti, jednog primitivizma, a sve to u kontekstu jedne otete države, jedne države kojom vladaju trgovci drogom, trgovci oružjem, notorni lažovi, notorni lopovi. Dakle, u kontekstu jednog režima u koji direktno promoviše kriminal, u kontekstu režima u kome zaista više nije moguće napraviti, povući liniju između organizovanog kriminala i države. Država jeste kriminal. I dakle, mi sad praktično naprosto ne možemo da se bavimo nekim eufemizmima i da kažemo, eto, to je sad nešto što se dogodilo. Jer mi pre toga imamo strahovito mnogo užasnih događaja. Imamo ubistva, naručena ubistva, imamo pogibije radnika, imamo pogibije vojnika, imamo ona stradanja koja smo već malo i zaboravili, koja tiču COVID-a i tretmana ljudi koji su ostavljeni da umiru na najgori način. Imamo potpuno nekažnjivo nasilje nad građanima, da ne govorimo
o nasilju nad gradovima, nad prirodom, nad rekama, planinama. To se sve dešava, to se sve dešava u kontinuitetu već čitavu deceniju. Hvala Dejane. Sofija ili Katarina, sve je jedno, apsolutno. Dobro večer svima. Isto je pitanje, jel? Kako vidim te događaje u kontinuitetu. Pa meni se čini da je sada, kao što si ti u ostalom i u svom uvodu rekao, jasnije nego ikada da su svi ovi događaji i tokom ove godine, a i u prethodnih 30 godina, zapravo događaj u kontinuitetu. Dakle, da mi vidimo jasan niz i da je to potpuno jasno i krećem se po različitim i događajima i tribinama i slušam šta ljudi pričaju i sve više čujem taj zaključak da je svima onako kao na dlanu jasno da je to jedna nit nasilja koja samo menja svoje oblike, menja svoje žrtve, menja svoje metode, najmanje menja, ali naprosto radi se o jednoj te istoj stvari. E sad, čini mi se da pre 10 godina kada je ova vladajuća koalicija došla na vlast, to bilo teško objasniti da su oni deo nekog kontinuiteta, bilo je dosta nade oko toga da su se to neki promenili, da su se predomislili, da su se opametili, da su se pokajali, svačega je tu bilo. I bila sam iznenađena i od nekih ljudi sa kojima se inače dosta slažem da su gajili tu nadu, da to su sad kao neki novi ljudi, neki novi pogled na politiku i na svet. I evo, nekako je prošlo 10 godina, nažalost, do toga da malo masovnije osjećamo oko sebe, ne znam kako vi, ali ja svakako da ljudi oko mene sad konačno kažu da, to je to, 30 godina jednog te istog i sad smo ponovo na početku. I taj početak je jako frustrirajući zato što kada ste posle 30 godina ponovo na početku, vi naprosto pitate se šta ste zapravo radili prethodnih 30 godina. Za nas malo mlađe je to verovatno manje strašno, mada je to ceo naš život, a za ove malo starije je pola njihovog života. I razumem potpuno frustraciju, ali sa druge strane mislim da je to, kao i sve u životu, opet jedna velika šansa. Dakle, ako smo se mi sada našli u situaciji nakon ovih protesta i nakon te katastrofe koja se desila u maju, da smo se osvestili, da je to bio taj trenutak koji, da kada su morali da budu ubijeni, da izginu ti mladi ljudi i deca, da bismo se mi dozvali pameti, što se kaže u narodu, onda hajde da probamo da iskoristimo tu šansu i da ne, nekako za mene je čaša uvek polupuna, dakle postoji ta jedna verzija u kojoj kažemo izgubili smo 30 godina, ponovo smo na početku, ajmo da sednemo i da plačemo, to je jedna opcija, i ova druga da kažemo imamo neku šansu i na neki način je... Ako do te šanse dođe, to još uvek ne znamo, dakle ako dođe do neke promene vlasti, da li je to na lokalnom nivou, pa onda tek na ovom višem ili sada u decembru na svim nivoima, da se nekako u toj tuzi koja nas je ophrvala u toku ove godine, da dođemo u situaciju i da se obradujemo i da kažemo ovo je nešto o čemu smo sanjali, što smo želeli duže vreme i hajde da tu šansu iskoristimo. Moram da kažem, da se osvrnem na ovo prethodno izlaganje i da kažem da se ja ne slažem sa tom perspektivom koju često čujem u intelektualnim krugovima, a to je takozvano pitanje sekundarno nezadovoljstvo vlašću i onim što vlast radi, a primarno nezadovoljstvo takozvanom našom stranom. Ja se uvek vraćam na to, iako naravno da nisam u potpunosti zadovoljna ni time, ni kako izgleda opozicija, ni kako izgleda civilno društvo u kom na kraju krajeva ja radim, kako izgleda pravna zajednica u kojoj se ja krećem i sa kojom sarađujem. Dakle, 1000 zamerki imam, ali uvek se vraćam na to da je za stanje u zemlji najodgovornija vlast. Znači, to je početak i kraj priče što se mene tiče. Kada vidim ovo sve što si ti nabrojao, kada vidim šta se dešava na Kosovu, kada vidim šta se dešava ljudima koji,
evo sada zavrću im uši da potpisuju ove liste ili im falsifikuju potpise prilikom predaje izbornih lista, izvlačići ih na birališta, policajcima prete, ovom, ne znam, ovi tamo u Bačkoj Palanci poginuli od neizolovane struje, ova policajka koja je rekla, ne znam, ne gone čoveka to što je Vučićev kum, hop, pritvor. Dakle, sve su to stvari za koje je primarno odgovorna vlast. Kada to pitanje raščistimo, mislim da onda možemo glasnije da postavljamo neka druga pitanja, naročito ako sadašnja opozicija postane vlast, onda ćemo ih svakako posmatrati vrlo pomno i ukazivati na ono što rade. Mislim da je, zaista bez namere da prethodnog govornika povredim na bilo koji način, da je pomalo intelektualno nepošteno da sada ovu situaciju svaljujemo, jel, ili da primarno ukazujemo na to zašto opozicija nije, ne znam, pričala tokom protesta protiv nasilja o Kosovu i nekim drugim temama. Hiljadu je razloga zašto to nije bilo tako. Prvo, komemorativna atmosfera je bila u Beogradu, ja sam bila svake nedelje na tim protestima. Ljudi su prva dva meseca plakali na tim protestima. Sad zamislite da je bilo ko izašao, nije ni bilo u tom trenutku govora, kad su počeli ljudi da govore, zamislite da neko izašao i rekao Kosovo, to vam je, znate, već nezavisna država 25 godina, to bi bilo potpuno neprimereno. To je prva stvar. Drugo, kada pričamo o tome, ja nemam nikakav problem da kažem šta ja mislim o Kosovu i sad mogli bismo da i na toj temi zanoćimo kako je došlo do toga što se tamo desilo, šta je bila OVK, šta su bili naši zločini nad civilima nad Kosovom. Dakle, to je duga i teška i bolna priča na svim stranama. Opet, ja naravno sam najviše zainteresovana za odgovornost srpskih vlasti i srpske strane u svemu tome, svakako. Ali kada kažete hajde da opozicija sada primarno priča o Kosovu ili o Srebrenici, to je kao da im kažete evo ti ovde konopac, obesite se. Mislim, to je zaista, mi moramo biti pošteni i reći da je to tako. Zašto je to tako? Zato što u ovoj zemlji 30 godina, evo pričamo sada o tih 30 godina, imamo propagandu koja je ljude dovela u situaciju da jedino što mogu da razumeju je ta laž. I ta laž i ta propaganda dolazi sa vrhova, dolazi sa medija, dolazi iz vrhova vlasti i ljudi su dresirani da je to jedino što mogu da čuju. Mislim da je naša uloga, ne znam uopšte sebe gde da svrstam u tu neku kategorizaciju, ali evo recimo aktivista, intelektualaca, ljudi koji javno nastupaju, ali nisu nužno vezani za neke organizacije ili nemaju plan da se bave politikom ili da skupljaju glasova. Ja recimo sebe u tu neku kategoriju svrstavam, ajde najšire gledano, da je naša uloga ne da izađemo i da ponudimo konopac opoziciji, nego da mi kažemo, vidite, vi ste bezbedni da kažete istinu, mi ćemo pokušati ljudima da kažemo da je situacija takva, takva i takva, da se na Kosovu desilo to i to, da smo mi potpisali jedan sporazum 99. koji podrazumeva da vojska i policija više nisu na Kosovu, da je nama preostalo da pregovaramo o civilnim institucijama. Nama je u interesu da te civilne institucije budu takve, da budu dobre i za Srbe i za Albance. Molimo vas, organizovat ćemo programe, razmene, idite u Kosovsku Mitrovicu, idite u Prištinu, ja sam išla mnogo puta. Verujte, na ulici je mir, na ulici ljudi mogu da razgovaraju. Srbi i Albanci govore srpski, nema nikakvih, ili nekada engleski, nema nikakvih problema. Dakle, svi ti konflikti, sve to što mi vidimo u medijima je samo, kao što i u Srbiji, ono što vidimo u medijima kreirana stvarnost, tako i ovo delom kreirana stvarnost. I to bi ljudi više mogli da vide i kada bi više putovali, i kada bi dobijali više informacija, ne mogu da dobiju informacije, znamo kakvi su mediji. Ali razumete šta hoću da vam kažem? Mi moramo da pomognemo ljudima koji su alternativa i koji hoće svoju glavu da stave na taj panj, jer danas nije se uopšte lako baviti u Srbiji politikom. Zapalit ćemo vam auto, otpustit će vam ženu, decu će vam maltretirati u školu, školi. Hiljadu jedan problem ćete imati. Imaćete 100.000 platu u Skupštini, možda ako ste narodni poslanik. Znate koliko je danas 100.000 dinara, 10 puta odete u prodavnicu i to je to. Dakle, da li je to cena koju hoće ljudi da plate? Većina neće.
većina nas verovatno i u ovoj prostoriji neće. Ajmo da vidimo oni koji hoće tu cenu da plate, kojima je politika neka strast, koji to žele, da ih podržimo na neki način, ne bezuslovno, pod određenim uslovima, kažemo da, ok, mi ćemo vam pomoći da to što treba ljudima da se objasni, da se objasni, a ne da im nudimo taj figurativno rečeno konopac. I samo još jednu stvar želim da kažem vezano za Dačića. Super mi je bilo što si ovo pustio. Gledala sam to na televiziji, a sad mi je mnogo mi je jači utisak bio kad ga nisam videla. Ja sam zapravo čula Miloševića, to je taj tonalitet, to je taj način, to je ta politika. Ja sam skoro zajedno sa Peščanikom objavila jednu analizu / knjigu o govorima o ratnim zločinima od 1997. do 2020. U Narodnoj skupštini. I Dačić je vrlo sličan govor održao 2012. godine kada je postao predsjednik vlade, dakle kad se ova crveno-crna koalicija na belom konju, kad je ponovo ušla u skupštinu kao pobednička. I on je rekao, ovo je kraj priče o ratnim zločinima, o prošlosti, o bilo kakvoj srpskoj krivici, odgovornosti, pojedinačnoj ili kolektivnoj. Ovo je trenutak da stvorimo uslove za sabornost, za srpski san. Dakle, to je bilo pre 11 godina i nekako, evo, ponovo se vraćamo na to, tek 11 godina kasnije, kada on to izgovorio na trgu ispred tog doma Narodne skupštine, ljudi su to tek sad nekako čuli i rekli, pa čekajte, mislim, ovo isto koji, ne znam, 89. Dakle, meni se čini da je nama malo svima kolektivno, ne baš svima, ali u proseku, kasno nam je paljenje, sporo shvatamo, sporo čujemo, znači ovo je sve izgovoreno pre 11 godina. I šta smo mi sve ovo vreme čekali? Dakle, moramo po meni više da preispitujemo sebe, da postavljamo pitanje koliko smo mi u ovom trenutku spremni da uradimo da se ova situacija promeni, da se maksimalno angažujemo, da kritikujemo, ali ne samo da kritikujemo. Hvala, Sofija. Da ne daću reč Katarini svakako po nekom redosledu. Naravno. Jel ovaj? Okay. Dobro. Ja moram da se nadovežem. Dobroveče svima. Mi smo zahukteli sa razgovorom. Ja ću se nadovezati na ovo poslednje o čemu je Sofija govorila, a to je Dačićev govor 2011. Ali ću podsjetiti da Dačić je 2012. Postao premijer, ali je pre toga bio u vlasti i činio većinu sa Demokratskom strankom od neke 2008. ili tako nekako. Tako da mi zapravo imamo jedan apsolutni kontinuitet. Podsjetiću vas još i to. Postoje neki mitovi koji vladaju u Srbiji i u koje se ne dira. Ali 5. oktobra je pobedila koalicija u kojoj su bili Čović, Pavković, Veselinov, Vuk Obradović, Perišić optužen i osuđen za ratne zločine, Koštunica, Zoran Đinđić, Žarko Korać i Vesna Pešić. I još Cole Kovačević. Znate, to je bilo 19 različitih stranaka koje su u tom predsjedništvu predstavljalo 19 različitih ljudi sa kojima danas ova vlast takođe vlada. I oni su i danas u ovoj vlasti. Dakle, mi moramo da budemo svesni toga da demokratske, proevropske stranke u Srbiji nikad nisu imale većinu. Nikad. Da je i Boris Tadić pravio koaliciju sa Dačićem i Dačić je bio potpredsednik vlade zato što nije mogao drugačije, zato što te snage nisu bile jake. I s tim u vezi mi zapravo moramo da postavimo pitanje šta je opozicija, ko je opozicija u Srbiji i da preuzmemo odgovornost mi koji smo ovde, mi koji želimo Srbiju bez nasilja, mi koji želimo demokratsku Srbiju, da razgovaramo o svojim vrednostima i da preuzmemo odgovornost na sebe, jer ta opozicija, to smo mi. Naša deca su stradala u Ribnikaru, i u Duboni, i u Malom Orašju. Naša deca stradaju svakog dana. Naše dete je Milovanović iz Lučana, čija porodica je
izopštena iz zajednice zato što je tražila pravdu za svoje dete. Mi moramo o tome da govorimo i moramo da preuzmemo konačno tu odgovornost, jer meni je to svaljivanje odgovornosti na opoziciju, to je meni bežanje od vlastite odgovornosti. Pritom ne mislim na kolegu koji je ovaj večeras sagovornik, nego sve vreme čujemo to nešto naša, koja je naša strana. Ko je trebao mene tog 3. maja popodne da pozove da izađem na ulicu? Koja opozicija? O čemu pričamo? Ja sam izašla na ulicu jer sam bila nemoćna, besna, preplašena, jer imam dete koje tog dana išlo u školu na 300 metara od ribnikara. Meni ne treba opozicija da me pozove da izađem na ulicu. Ja sam izašla zato što ja sam znala da nešto moram da uradim. Ja moram nešto da uradim. I moje kolege i ljudi koji su se našli tog dana na ulicama Beograda, apsolutno spontano, niko nas nije zvao. Ja sam bila ispred Ministarstva prosvete u 5 sati popodne, zato što je neko na Twitteru objavio, potpuno nemam pojma ni ko, ni kako, ajde da izađemo. Ja sam otišla sa grupom roditelja iz škole u kojoj ide moje dete, gde smo se na roditeljskim grupama smo rekli, jel idemo u 5 sati ispred Ministarstva prosvete, mi smo tamo bili, mislim, bilo nas nešto 20-30, bila je ova novinarka iz Novog Sada, sećam se, Ivana Radojičić. Mi smo tu stajali, pa smo odatle spontano otišli ispred škole, pa upalili sveće, pa smo odatle otišli na Cvetni trg, jer je umeđu vremenu neko rekao, ajde kao da se tu skupimo, pa da idemo, pa smo onda ponovo otišli. Sad, znate, ali zato što ja nisam znala šta drugo u tom trenutku mogu da uradim, a znala sam da ne mogu i ne treba da sedim u kući i da čekam da neko me pozove negde i da mi nešto ispriča. Ja sam zahvalna što nisu bili govori na protestima u Beogradu. Hvala svima koji nisu govorili. Jer bi to što bi govorili mene možda udaljilo od tih protesta, a bilo mi je važno da na njima budem. Bilo mi je važno da u tišini prolazim gradom. Bilo mi je jako potrebno da imam tih 100.000 ljudi ili 50 ili 10 ili 5 ili 1.000 uz sebe, da se ja osetim da nisam sama u tome. Mi pričamo o tome da živimo u nasilju. Mi živimo u jednom nasilnom društvu koje za epilog, ako je to epilog, bojim se to i da pomislim. Mi imamo to da su nam stradala deca, da su nam u 2 događaja u 36 sati 19 dece, odnosno 18 dece. To su sve mladi ljudi, ta deca u Duboni između 15 i 25 godina. Pa deca su, moja ćerka ima 26, meni svi oni mogu da budu deca. Mi pričamo o tome da živimo u nasilju. Mi smo prošle nedelje, Ozreni i ja, još jedna grupa aktivista i aktivistkinja, mi smo bili na Kosovu. Bili smo i u Kosovskoj Mitrovici, bili smo i u Prištini i u Prizrenu, razgovarali smo sa ljudima koji tamo žive i rade. Ja moram da kažem da sam prvi put na Kosovu bila 2005. I umeđu vremenu sam odlazila relativno često i prošle godine i pretprošle i tako redom. Nikad, čini mi se, kao sad situacija nije bila tako loša. I još jednu stvar pre nego što možda sam previše govorila i predugo. Ja moram da napravim logičnu vezu između onoga što se desilo 3. maja u školi Ribnikar, što se dogodilo 4. maja u Duboni i Malom Orašju, da je onda smo mi izašli na ulice na proteste Srbija mora da stane i Srbija protiv nasilja. Kao reakcija na te proteste je Vučić sazvao svoj miting 26. maja, na kom je govorio i Ivica Dačić, između ostalih, da su tog dana ljudi iz svih krajeva Srbije doveženi na protest u Beogradu, uključujući ljude sa Kosova. Na Kosovu ne vlada niko drugi nego vlada jedan lik koji je vrlo sličan Vučiću, po mnogo čemu, samo mu je prošlost malo kraća i političko delovanje mu je malo kraće nego što je Vučiću. Tog dana kad je Vučić sebi lojalne Srbe odveo iz institucija na miting u Beograd, pošto je prethodno pozvao Srbe da ne izađu na izbore, izabrani gradonačelnici u opštinama gde su Srbi u većini, ali su na izborima, pošto je Vučić pozvao da ne izlaze na izbore, izabrani predstavnici su ušli u institucije u kojima su do tad bili Srbi. Tad su nastali
nemiri na Kosovu i tad su se Srbi pobunili i bili u sukobu se i sa Kvorom i sa kosovskim vlastima i tako dalje. I to imamo ceo jun, imamo da se to dešava. To je direktna posledica Vučićevih odluka i toga šta je Vučić, kako je on pozvao sebi ovaj lojalne političke stranke i građane na Kosovu, u srpskim, gde su Srbi u većini. I onda potom, kao odgovor na to imamo i Banjsku. To je sve međusobno povezano. To su događaji koji imaju direktnu vezu. Ovo je bilo ovako, ovo onako. I mi gledamo to nasilje sa strane i pitamo se šta će se sledeće dogoditi. Srbi na Kosovu su preplašeni. I mislim, oni žive 20 i više godina u stanju straha, neizvesnosti, ali nikada nisu živeli potpuno bez nade kao što žive sada. Da, dodao bi to da su rekli da ih je ovaj događaj u Banjskoj ime utisak da ih je vratio 20 godina unazad. Kako izbačeni smo iz ležišta, to je bio jedan iskaz. Aj sad, ja mislim da je važno da, jer mislim ipak smo ovde na neki način, isto mišljenici na neki način nismo, ali dajde kažemo da imamo neku našu stranu, ali to nije dovoljno reći, to treba graditi. Ajde na tragu toga i na tragu i ovih i kritika neke koje su sada upućene, da prvo postavim sledeće pitanje. Sofija, kad si rekla da ljudi stavljaju, barim sad ljudi u opoziciji, da stavljaju sve na kocku ili da se sad više izlažu, moja teza je bila da svako ko pokušava nešto da uradi kroz institucije se izlaže. I nije isto izlagati se kao pojedinac, nije isto izlagati se kao, dakle, moje mišljenje, nije isto izlagati se kao ni udruženje građana, nije isto izlagati se kao partija ove vlasti, a svi smo izlaženi vlasti po prirodi državnih stvari. U skladu sa tim, moje pitanje bi bilo neko, šta ako još potraje svrgavanje ovog režima? Šta ćemo svi mi koji nemamo partijsku moć, a koji ipak se trudimo da budemo hrabri? Zbog toga sam ja nekako, jel sad i nekako i kao govornik, ne nužno, kao moderator, mi je blisko to što je Dejan odmah na početku iskazao tu neku vrstu kritike. I jeste, zaista je problem, zato sam ja ovde, kako sam ja to formulisao, ovde pitanje na kraju mog izlaganja. Dakle, protesti su ipak prestali, prekinula ih je opozicija i mi smo ponovo došli do toga da smo pred izborima. I to je fakat. Sad, ponovo smo govorili o nekom ipak kontinuitetu i od 30 godina, možda se neko neće složiti s tim, a ipak u nekom kontinuitetu neuspeha, a ja bih rekao i neuspeha zbog toga što smo se možda i previše oslanjali isključivo na izborne logike, taktike. U svakom slučaju, ne kažem da je bilo kome lako, svako ima svoju vizuru, svako ima, kažem, svoju muku, ali bilo bi dobro da na neki način probamo da odgovorimo, evo možda pitanje, dakle, šta je ono sad što svako od nas treba da uradi? Pred izbore, nakon izbora, možda čak neovisno od toga, ali evo moje pitanje, mi moramo uzeti u obzir to da možda ovaj režim, eto, recimo, neće još neko vreme suštinski pasti. Eto. Sofija se javila prva za reč, pa ćemo ići tako. Zato što imamo odgovor, makar na ovo što pre izbora. Evo, mogu da vam kažem da sam ja vrlo konkretno na tragu ovoga na što sam i vas pozvala, da svako pogleda u sebe, da uradi u ovom trenutku najviše što može, šta god da je to, da priča sa roditeljima, sa komšijama, sa ljudima na poslu, da bude član biračkog odbora, da se izloži više, ali to je zaista to.
moramo se svi izložiti više nego što smo bili spremni do sada. Ja sam prihvatila da budem članica Gradske izborne komisije Grada Beograda u ime liste Srbije protiv nasilja, eka sam ne mogu zaista se bavim time da budem na poslaničkoj listi i na ovom, ali ovo je ono što ja mogu da vam pomognem, tamo da se šibam sa naprednjacima, po prigovorima, po žalbama, po ovim. I verujte, juče smo imali tri sednice. Tri sednice smo išli, ja dođem tamo na posao, mislim gotovo je za danas, oni kažu, za pola sata ponovo. Dakle, to je jedan predizborni mobing, da tako kažem, ali istovremeno sa tim nasiljem, opet, koje oni pokazuju u toj sali, vidi se i defanziva. Zaista se vidi, i pogotovo u Beogradu se ne zna šta će se desiti, i to se osjeća u vazduhu. I sad, i ne može svako da bude to što sam ja odabrala, ali razumete princip. Dakle, možete u ovom periodu da odaberete neku ulogu za sebe koja vas malo izbacuje iz te zone komfora, jer nema druge. Ja ono čega, kad ti pričaš o strahu i tako dalje, da li sad izgleda neka, pa ljudi se neki pojavljuju na televiziji, mislim, svi mi ovde ponekad, jel? I sad ja dobijem isto komentar što si ti hrabra i tako dalje. Ja se isto plašim, ali verujte da se najviše plašim svog straha. Dakle, ja se najviše plašim sebe koja je u strahu. I ja to sebi ne mogu da dozvolim. Mislim, ja imam dete malo i ja imam, mislim, isto se osjećam kao i ti. Pogledam je uveče i pomislim, u toj situaciji su bili i ovi roditelji 1. 2. maja. I hoću da vam kažem da mislim da imamo dve opcije. Jedno je da čekamo da dođu po nas, to će se svakako desiti, ovako ili onako, ili da kažemo da je jedina šansa da ne dođu po nas to da se svi udružimo, ali ne tako što će svako da izađe se polije benzinom i zapali i kaže ovo je katastrofa, kraj, ono nema dalje i tako, nego tako što ćemo sačuvati sebe, svoje porodice, svoje mentalno zdravlje, svoje fizičko zdravlje, ali tako da podelimo tu odgovornost i tu borbu da svako malo iskoči iz onoga na što je navikao. I mislim da je to demokratski, da je to fair, da je to solidarno i da to nije previše tražiti od drugih. I mislim da i vi sad, ako to posmatramo kao neki sistem koncentričnih krugova, da i vi od svog okruženja to treba da tražite. I da ja imam recimo problem sa tim da se često naljutim na ljude, vidim da se plaše ili da nešto im je previše i da nisu spremni na to i onda se na trenutak naljutim, ali onda nastavim da ih ubeđujem. Zato što shvatam, mi smo svi u poziciji teško traumatizovane žrtve. Na tim protestima ja sam viđala ljude koji jedne nedelje, to je zaista model po kojem se žrtva ponaša. Jedne nedelje vidim čoveka, istog čoveka koji kaže to je to, pobeđujemo ih, gotovi su, skidamo ih i tako. Sledeće subote osoba u potpunoj depresiji. Ovo nema od ovoga ništa, mi smo propali, oni će nas pregaziti, ne znam, izvlačit će nas po kućama i tako dalje. Dakle, mi smo duboko kao ličnosti traumatizovani i samo da vidim što ovaj naš komšija radi. To je za Kosovo nešto. Aha. Ja imam dostavu, neka ove dostave za ovde. Pošto ovo za Kosovo imam mnogo dublje korene nego što... Aha, važi, hvala. Da, nemam pojma gde sam stala. Stala sam kod toga da mi se čini da treba da očekujemo i od sebe i od drugih da izađemo iz te zone komfora, da sad uradimo sve što možemo, a ono što imamo jedni drugima da zameramo kasnije, mislim, za to uvek ima vremena, sad je čini mi se vreme za borbu. Ja ću da se nadovežem na ovo što je Sofija govorila. Ja sam za prošle izbore 2022. Unapred još se prijavila da prođem obuku za kontrolore na biračkim mestima i prošla sam obuku kod Ne davimo Beograd tada. Radili su obuke posle toga različite političke partije i kandidati. Ja sam izabrala, kao oni su prvi bili, ja se prijavila, prošla obuku i rešila da žrtvujem tih nekoliko dana pripreme da budem kontrolorka. Dakle, to je ono kao morate da se pripremite za izbore ako se odlučite da preuzmete neku od tih uloga.
da pročitam sve te zakone, da prođem sve materijale koji su nam dati. I taj jedan dan, kad su bili izbori, sam žrtvovala od 6 ujutru do 1 iza ponoći, sam bila na biračkom mestu i kontrolisala sprovođenje izbora i na tom biračkom mestu gde sam ja bila, Vučić i SNS su bili drugo ili treće mesto, pošto su bile tri izbora su bila u tom trenutku. I, dakle, imala sam neku satisfakciju. To tu gde sam ja bila i gde sam ja kontrolisala, sve je bilo u redu, ali sam kao građanka, ja nisam članica pokreta Ne davimo Beograd, ni sad zeleno-leve koalicije, nisam učlanjena, simpatišem ih koliko i Pokret slobodnih građana i Mariniku Tepić i tako, mislim, imam u opoziciji i u tim ljudima, tako je, imam neki koji mi se više dopadaju, neki koji mi se manje dopadaju, nekima kojima danas više nešto zameram, nekima manje i tako, mislim, to su sad procesi koji idu, ali nisam nigde članica, ali sam izašla iz zone komfora, nego preuzela tu odgovornost, ok, ako hoću nešto da se promeni, ajde ja nešto da uradim. I ne mislim da sam time doprinela nešto, Bog zna šta, društvu, ali sam doprinela sebi i tom jednom biračkom mestu na kom sam ja bila, tu sam dala svoj doprinos. I mislim da je to način da se na mikronivou i na ličnom nivou neke stvari prevaziđu i da se malo prevaziđe i strah. Jer znate, ti birački odbori su sastavljeni većinom od članova Srpske napredne stranke, SPS-a, raznih satelita koji već tu ima, treba imati snage i njima se suprotstaviti. Moguće da neko ne vidi svoju ulogu, svoju moć na tom mestu, ali moguće da vidi na nekom drugom, da pomogne oko, ne znam, organizacije nečega, da ide od kuće do kuće, na kraju krajeva da razgovara sa svojom bližom okolinom. Ne mora da ih ubeđuje za koga da glasaju, samo nek razgovara o tome kako se osjećaju. Da li se osjećaju bezbedno da žive u Srbiji, da li su im sve životne potrebe, da li su opskrbljeni, da li imaju dovoljno sredstava za lekove, za hranu, da li se osjećaju sigurno, bezbedno, da li mogu, da li zaključavaju vrata noću sa strahom i non stop, kako reaguju na vesti kad krenu, prosto razgovarajmo s ljudima, pitajmo ih čega se plaše. Možda i to, možda to pomogne da se oslobodi još ko. Dejane, tebi dajem reč. Pa evo, ja sam malo zaboravio šta je sve rečeno prethodno. Bih samo hteo da pojasnim jednu stvar, pošto je tu bilo reči o tome kako se primarna odgovornost mora da dati ili vlasti, i to potpuno je nesporno. Meni je žao ako je neko to uopšte pomislio da ja primarnu odgovornost za stanje u kome se nalazimo ne smatram da snosi ova vlast. To je potpuno nesporno. Niti sam rekao da je trebalo da se ide pred ljude na proteste, na binu i da se govori o Kosovu. Potpuno besmisleno to. Tako nešto nisam niti pomislio, niti razumem zašto je to tako interpretirano. Problem je u tome, sad opet moram da se nadovežem na to, pošto je to tema na koju su sagovornice reagovala, pritom se potpuno slažem sa svime što je izvedeno, zaista nemam nikakav problem s tim. Problem je u tome što se mi kada govorimo, recimo, Banjskoj, mi ne govorimo naravno o izolovnom događaju. Nije reč o postupanju opozicije tokom leta 2023. godine. To je više od 20 godina nesuočenja. Mi govorimo, i ova tribina je trebalo da bude između ostalog vezana za temu suočavanja sa prošlošću. A upravo je politika opozicije prema Kosovu jedno strašno nesuočavanje sa ratnom prošlošću. Upravo je ta politika jedno zavijanje u oblande, jedno koketiranje sa populizmom, uz šta, naravno, da idu i druge stvari, da je relativizovanje genocida u Srebrenici, ili setite se samo one, kad je to bilo prošle godine, ona skupština o Kosovu, gde je pre godinu i nešto
na kojoj niko od opozicije u situaciji kada je zaista bio trenutak da se o tome govori, nije rekao ni reč o masovnim grobnicama koje se nalaze na par kilometara odatle, u kojima dobar deo Beograđana pojma nema, niti se na bilo koji način, što je meni posebno bilo neshvatljivo, osvrnuo na odgovornost pripadnika aktuelnog režima za raspad države, pa i za naravno gubitak teritorije Kosova. Dakle, meni je problem što u načinu na koji se opozicija odnosi prema Kosovu, a ja sad prosto govorim o tome, ne mislim da je to jedina tema, naravno, potpuno se slažem u svemu što su koleginice rekle, kao sad jednu potrebu da postoji jedan entuzijazam, jedan aktivizam svakog od nas, ali naprosto ne mislim, bojim se da način na koji se pristupa tom jako velikom problemu, da je to način da se ne rešimo ove vlasti, da je to način da se ne oslobodimo ove vlasti. I mi ćemo i dugoročno, po mom mišljenju, biti u situaciji da će to Kosovo biti, zato što režim radi na tome da to ispadne tako u očima građana, da će ono biti oteto od Srbije, da će ono završiti praktično voljom licemerne Evrope, licemernog Zapada, kao praktično jedna oteta teritorija i da će se potpuno izgubiti, zamagliće se realni uzroci koji su do toga doveli, naravno tu govorim na ratnu politiku Srbije 90-ih, prema kojoj, nažalost, opozicija zaista ne gradi nikakav poseban odnos i to u nekim trenucima koji su zaista bili vrlo važni da se o tome govori, a pre svega je to problem što se na taj način zapravo daje podstrek jednom zaista narastajućem antievropskom sentimentu. Ja prosto u tome vidim jedan veliki problem i ne mogu da nađem opravdanje za jedno takvo izostajanje politike prema jednom tako važnom političkom problemu. E sad, ne sjećam se da li je Ozrene bilo još nekog pitanja konkretnog, ja sam sad reagovao na nešto prethodno. Da, pa moje pitanje je bilo, hajde, ovo možda bude moje posljednje pitanje pre nego što damo reč prisutnima. Ako smo već na tom skliskom terenu kada govorimo o izborima, o izbornim logikama, strategijama i kako tome pristupamo i da li koliko treba kritikovati, recimo, opoziciju, šta je ono što možemo da uradimo neovisno od izbora da bi se suprotstavili, nadišli nasilje i ko šta treba da radi? Malo smo načeli to pitanje, ali hajde Dejan, da ti nastaviš ipak da probaš da odgovoriš na ovo moje pitanje, pa idemo dalje. Pa evo, ja se zaista slažem sa svime što je rečeno prethodno o jednoj neophodnosti, lične odgovornosti, jednog ličnog aktivizma. Meni je, recimo, zaista sjajna vest da je Proglas prikupio, evo, čitam danas, više glasova nego izborna lista SNS-a. Tako da, ja nekako daću jedan možda previše uopšten odgovor, ali ja zaista mislim da mi, naravno potrebno je da se oformi i oformila se jedna koalicija koja ja verujem da je vrlo snažna i čiji je mandat da pre svega da sruši ovu vlast i da nakon toga mislim da je pre svega dužnost te koalicije da stvara uslove za jačanje institucija, za jačanje nezavisnosti medija, za jačanje savremene kulture, odnose prema kulturnom nasleđu i tako dalje, ali mislim da je tu naravno jedna jako, jako važna reč solidarnost. Dakle, nama treba pre svega svest o tome da je solidarnost jedna ogromna vrednost, da je solidarnost jedno oružje protiv ovog režima, i jedno, ja mislim, od retkih oružja na koje ovaj režim zaista teško da može da ima odgovor.
Mislim, mi imamo, stvarno, mi imamo u poslednjih decenije, poslednje decenije, zaista imamo strašne primere nedostatka solidarnosti, odnosno bukvalno ubijanje tog nekog duha solidarnosti. Mislim da, recimo, nikada više ne sme da se dogodi nešto kao ono što se dogodilo u fabrici u Lučanima, gde je jedan čovek koji izgubio sina doživeo da bude izviždan od strane svojih nekadašnjih kolega. Mislim da je to, ono, zaista bez preterivanja, jedna od najsramnijih stranica naše recentne istorije. Tako da mislim da je strašno važno da se kroz politiku, koju ja oduvek doživljavam i kao neku vrstu obrazovne aktivnosti, da budemo u stanju prosto da stvorimo uslove da vidimo sebe, da vidimo sve to loše što se dogodilo. Ne da bismo bili sada nešto večito frustrirani zbog naših grešaka, ili da bismo tražili greške u opoziciji, da bismo tražili greške u ne znam kome, nego prosto da bi uspeli da se uzdignemo iznad toga i da vidimo da su greške zaista proizvod jednog sistema. Nekako imam utisak da su ljudi naprosto, ono, izgubili svest o tome da imaju pravo da žive normalno i da su upravo ovi protesti negde vratili jednu snagu, vratili jednu želju kod ljudi da prosto negde se suoče sa nekom zaista nesumnjivom stvarnošću. I upravo je, što je neko i rekao, ljudi su zaista uspeli da negde potpuno jasno postave stvari, odakle dolazi svo to zlo, odakle dolazi svo to nasilje. I nekako imam utisak da su protesti imali tu neku svoju snagu. Ajde, neću sad opet ulazim u kritiku opozicije, jer verujem da je tu došlo do zaista nekih vrlo pogrešnih poteza tokom ovaj leta, pa i sama ta odluka da se izađe na izbore. Ja sam lično bio, moram da kažem, dosta protiv toga, ali imam utisak ipak da se kroz jedan niz možda nekih pogrešnih koraka nekako dobauljalo do nečeg što se možda se čini zaista kao pravi put. I ja, naravno, i sve snage podržavam izlazak na izbore i podržavam ovu koaliciju Srbija protiv nasilja i imam zaista velike nade da se tu nešto ozbiljno može promeniti. Ja ću da odgovorim na tvoje pitanje šta možemo da uradimo. Možemo da uradimo mnogo toga, ali izbori su najdelotvorniji. Oni će nam dati najviše. I ako ja lično ne mislim da će se desiti jako velika promjena, ona koju svi vidimo kao apsolutno potrebnu, bar ne sada, ali da će doći do nekih promjena, iskreno se nadam i verujem u to i zalagaću se za to. Slažem se sa Dejanom oko toga da nam je neophodna solidarnost, zato što svako od nas može da se nađe u situaciji u kojoj su se našli roditelji dece iz Ribnikara i iz Male Dubone i iz Orašja. Podsjetit ću vas da je pre par nedelja majka male Ane Božović, koja je stradala u Ribnikaru, rekla da ostali roditelji iz tog odeljenja u kom je ona bila, jer ona je peti razred, bila je dežurna učenica tog dana, apsolutno nisu pokazali nikakvu solidarnost sa njima i da su se svi ponašali u fazonu hvala Bogu nije moje dete i da naša država treba da se zove hvala Bogu nije moje, zato što svi živimo tako. Hvala Bogu, nije se meni desilo i žmurim i ćutim i dalje. Mislim da je neophodno da i to preispitamo najpre na ličnom nivou pa na društvenom, kako se solidarišemo sa tim ljudima, kako se solidarišemo sa ljudima koji su pokazali određeni otpor, kako podržavamo one koji su hrabri. Jer, znate, ja sam slučajno danas uzgred gledala kako izgledaju stranice tabloida i kako se odnose prema, na primjer, Draganu Bjelogrliću, koji je glumac, režiser, ali je potpisnik Proglasa za Srbiju. Ja sam bila na 72.000 i nešto potpisanih, sam se potpisala ja.
tad je u tom trenutku mi je izašao taj broj kad sam se ja potpisala, ne bila u koži onima koji su među prvih 20, 50, 100. E, sa njima treba da se solidarišemo, njih treba da podržimo. Pa da, mislim da sam ja rekla, evo pozivam sve prisutne, pouzdano znam da još ima mesta u biračkim odborima u Novom Sadu, prijavite se. Mislim da Zeleno-levi front ima možda i najjednostavniju Google anketu koju možete da popunite i da doprinesete na taj način, svakako razgovor sa okolinom. I želim samo kratko da kažem vezano za ovu priču o izborima. Da li su izbori promena sistema ili su izbori samo raspodela mandata? Mislim da svi možemo da osetimo da su ovi izbori drugačiji nego svi prethodni zbog svih događaja o kojima smo pričali. I mislim da moramo da napravimo distinkciju koja ne vidim da se dovoljno pravi u javnosti. Šta više, govori se o tome da su ovo još jedni vanredni izbori u nizu. Ovo nisu isti vanredni izbori kao one koje smo imali. 2012. smo imali izbore, pa vanredne 2014. pa vanredne 2016. pa vanredne predsjedničke 2017. I tako dalje, onda smo tek dobili 2020. i to u sred korone redovne. Kakvi su to redovni izbori u sred korone, o tome tek da ne pričamo. Dakle, to su sve bili vanredni izbori. Znači, 14., 16., 17., 20. vanredan zbog korone. Znači, četiri komada u nizu. Ovi izbori su, bar po mom skromnom mišljenju, prvi put izbori koji su traženi zbog toga što da do njih nije došlo, došlo bi do neke vrste sukoba. Ja sam u to sigurna, to sam osetila na ulici, možda i koleginica. U jednom trenutku su ljudi zaista počeli u Beogradu, jer je to bio najveći protest, da razgovaraju jedni sa drugima, jer je protest narastao, jer je nezadovoljstvo raslo, kako je prošla ta tuga prvobitna, došlo do nekakve, kako bih rekla, svi smo pokazivali neku vrstu nakupljene i agresije, naravno nismo sad izašli da se tučemo, ali smo imali potrebu da zbog toga što se ti zahtevi protesta ne ispunjavaju, da na neki način reagujemo. Vi ne možete da upadnete u instituciju, reći će vam, to bi dočekali sa oduševljenjem i rekli, pa vidi, ovi su prvi nasilnici, kakvi su ovo borci protiv nasilja, upadaju u institucije. Ili ne znam, da smo pokušali bilo šta da blokiramo. Dakle, sve što je u tom trenutku moglo da se uradi jeste da se traži ispunjenje zahteva, da se strpljivo čeka i čekalo se i da ukoliko do toga ne dođe, se kaže u redu, sada idemo na izbore. Jer je jedini način da mi ovaj društveni konflikt koji očigledno imamo, rešimo, je da izađemo na izbore. Ako to ne uradimo, mi ćemo se pobiti na ulici. I mislim da je to važno da se kaže, da su zaista ovo neki izbori koji nisu, koji nisu frizirani, koje nije vlast naručila. Naručila je opozicija, možda ovo nije idealan ni za opoziciju trenutak za izbore, ali drugog izlaza nije bilo. Drugi izlaz bi bio zaista neka vrsta nasilja ili nekog pucanja po šavovima, jer ja sad, ne znam kako se vi osjećate, ali ja osjećam taj neki mali ventil na koji curi mi to što se u meni nakupilo. I imam utisak da mogu negde da kanališem to svoje nezadovoljstvo. Da nije bilo te mogućnosti. Mislim, šta bismo mi sa svim tim kako se osjećamo? Dakle, tretirala bih ove izbore kao prve izbore nakon 2012. godine koji su uzrokovani društvenom situacijom i društvenom potrebom. Samo da dodam još jednu stvar na spisak nasilja koje smo pominjali. Ja moram da dodam nasilje koje je, odnosno pokušaj ubistva koje je doživao Predrag Voštinić, aktivista Lokalnog fronta iz Kraljeva, koji je pokret, koji je udruženje, koji čak nije ni politička, mislim sve u Srbiji zapravo političko, ali podsjetit ću vas da je bio pokušaj ubistva njega dok je vozio biciklu i on se još uvek od tog napada oporavlja, iako se to po njegovim nastupima u medijima ne može baš zaključiti da i dalje ima bolovi i da pati, ali to je još jedna od stvari koja se dogodila građanskom društvu u Srbiji u poslednjih nekoliko meseci i smatram da je neophodno da je pomenemo, jer takve stvari ne smemo da zaboravimo. Hvala mojim sagovornicima na ovom krugu i sad pozivam sve vas prisutne da komentarišete, postavite pitanje. Samo bih vas zamolio da
da priđete da bi nas, da bi vas Dejan čuo, odnosno da postavite pitanje ili date komentar ovde na mikrofon. Nismo još završili. Nemoj, ako ovaj, dakle, slobodno. Aha, može i to, da, svakako. Da ih ne privodim. Nije mi to palo. Dakle, može biti, bilo kakav komentar, da li vezano za ovu situaciju, kako vidite ove izbore, da li ćete izaći na izbore, da li je to sad važno ili ima nešto što je važnije kada govorimo o suočavanju sa nasiljem i suočavanju sa ratnom prošlošću i tako dalje, recimo. Ja bih želeo da se pridružim vašim razmišljanjima. Od početka sam imao osjećaj da smo, naravno, svi istomišljenici i da je poseban kvalitet to što naše mišljenje i saglasnost se oglašava kroz neko četvoroglasje. I zapravo to nedostaje, mislim. I baš su potrebni svi momenti koje ste vaš četvoro dali da bi nekako imali kompletni doživljaj, puni doživljaj. I sad, Dejan je jako eksplicitno rekao odgovornost opozicije za događaj u Banjskoj. Katarina na to dodaje ko je drugi opozicija, ako ne mi. I Sofija, ti naglašavaš našu ličnu odgovornost. Znači, kad se ta tri momenta tako povežu, mislim da je to poruka koja je važna. I sad u kontekstu izbora, Sofija, podsjetila si na Tadićev govor, gde on je tako jezivo eksplicitan kada kaže sada je gotovo sa govorom. Šta sam rekao? Da, ovaj, lapsus, jel? Da. Dačić koji je jezivo eksplicitan kada kaže sada je gotovo sa govorom o ratnim zločinima, sada sanjamo srpski svet. Znači, on otvoreno govori šta je agenda vlasti. I sad, pošto smo u kontekstu izbora, mislim da je opet vas spajam, važno da smo otvoreni sa agendom opozicije. Jednako otvoreni, jednako direktno i jednako eksplicitni kao i on što je u svom zlu. Dakle, koja je to agenda vlasti? I ne moramo zaista da prebacujemo na ljude koji rizikuju život kandidujući se, nego vraćam na ličnu odgovornost, pošto smo svi opozicija, koja je to agenda sa kojom smo direktni, otvoreni svaki dan. I mislim da je nužno da ona bude, da je to Kosovo i da je to Srebrenica i da je to ubistvo Đinđića. Nemam drugu agendu opozicionu, da svakodnevno živim sa nekom ličnom odgovornošću. Eto, to sam hteo, ali da vam se zahvalim, jer su to ta četiri momenta koje sam uspeo da spojim. Ja ću samo da dodam da mi kad govorimo o tome kakve odnose Srbija ima sa susedima, ajde da se pitamo, je li imamo dobar odnos sa Hrvatskom? Ne baš. Sa Bosnom? Ne. Sa Crnom Gorom? Sa Makedonijom, sa kim se još graničimo? Aha, imamo sa Bugarskom, Rumunijom i Mađarskom, ali sa njima kao nismo imali u novijoj istoriji nekih problema. Tako da nije samo Kosovo pitanje. Ja čak mislim da Kosovo u nekom trenutku demokratizacije društva, slobode medija, procesa koji se budu događali, neće biti tako tako pitanje svih pitanja kao što je to danas.
ali mi moramo dobrano da razmislimo i o tome kakvi su nam odnosi sa svim drugim državama u regionu, pogotovo sa onima sa kojima imamo ratnu prošlost. Apsolutno. Pozivam vas da još na komentare i na pitanja. Meni je drago, evo, Dene, ti nisi tu da vidiš. Meni deluje da je publika pretežno mlada. Relativno mlada. Ako nas nekoliko... Ali nije, stvarno je pretežno mlada. To se dugo nije desilo da imamo mlade ljude na tribini. Pa evo, stvarno, evo još jednom poziv da kažete šta imate, da li ste podstaknuti. Mislim, naravno, čuli ste neke stvari, ali imamo dobre sagovornike, ovo je, što ću kažem, i sigurno mesto. Slobodno. Možda zanima mi gde vidite odgovornost vaša studenta, mladih, gde ima najveći efekat, a neproporcionalno da moram uradim jednu stvar i da dovede do možda što većih dešavanja. Šta vidite da je tu ta stvar koja bi mogli da se pozabavimo iz vaše perspektive, možda svakog? Sve to što bi imalo najveći efekat za mlade, da možemo mi da uradimo i da vidite ta stvarka. Da, samo za Dejana. Dakle, Dejan je pitanje iz publike. Šta je ono, šta mislite vi, naši sagovornici, šta je ono što mladi mogu da urade u kontekstu ovih promena, željenih promena o kojima govorimo? Da li sam dobro razumeo? Da, i koje su odgovornosti koje mladi imaju o ovoj situaciji? Pa evo mogu ja. To je jako, jako važno pitanje. Pokazuju svi podaci da su mladi ljudi nezainteresovani za politiku i za izlazak na izbore samim tim. Mislim da bi jako bilo korisno u ovom trenutku da svaki onaj mlad čovek koji je aktivan na bilo koji način, koji je svestan svog okruženja i želi da ga promeni, pre svega da priča sa svojim prijateljima i sa svojim okruženjem o tome da politika nije prljava i zla, da je ona prljava i zla možda onda kada su u njoj takvi ljudi prljavi i zli, a da, jel, ona stara, jel, floskula, ako se mi ne bavimo politikom, politika se bavi nama. Dakle, ta neka vrsta, da kažem, mikroprosvećivanja u vašim krugovima, jer mislim da mi do tih krugova jednostavno slabo dopiremo. Pa čak i omladinske organizacije zahvataju u jednom delu, ali da toliko toga propuštamo, a obrazovanje nam ni malo ne pomaže u svemu tome. Dakle, obrazovanje gradi prvo decu, a kasnije i mlade ljude koji treba da budu neki faktografi naše istorije, i da žive u svojoj sadašnjosti posle škole i u školi, a i posle škole tako što će tu faktografiju da bubaju. Znači, oni žive u prošlosti, bubaju u sadašnjosti, a budućnost nemaju, sem ono kad roditelji kažu najbolje vam je odavde da odete i da potražite svoju sreću negde drugde. A istina je, ja zaista u to verujem, da smo mi ipak najsrećniji u svojoj zemlji, ako može ovde da nam bude dobro, i da gde god odete nosite sa sobom to, i da ste ostavili porodicu i prijatelje i svoju profesiju, i sad sve zavisi od kakve su okolnosti, ali zašto da mi ne napravimo tu, eto, možda je to neki razgovor sa tim ljudima. Znači, nije politika prljava i zla, zašto da mi ne napravimo ovde bolje mesto za život, i svakako u ovom trenutku svakako izlazak na izbore, jel, od ubeđivanja, od tog ubeđenja da to ničemu ne služi, da taj glas mladog čoveka ne vredi ničemu, što takođe to uverenje nije čudno, jer vas isto sve vreme tokom škola
školovanje ubeđuju da te, šta ti, nemoj da mi filozofiraš, samo ti tu treba da mi odgovoriš to što te učimo i to je to. Nema ti mnogo da razmišljaš nešto unapred ili ne daj Bože da kritikuješ autoritet, jer šta je drugo kritika vlasti nego kritika nekakvog formalnog autoriteta i dresiraju te da to ne radiš, da to ne radiš, jer odjednom sa 18 godina mi treba da imamo mladog čoveka koji je nešto previše osvešćen i koji naprosto da popravimo kroz razgovor koliko god je to moguće u ovom trenutku to nakaradno obrazovanje, a da onda, nadam se, u jednom trenutku popravimo iznutra kroz sistem obrazovanja. Mogu ja da se nadovežem za trenutak? Slobodno, Dejane. Ja bih samo teo da podsjetim, bilo je to pre par godina, čini mi se, kad je režim gradske vlasti ili već ko je tu bio nadležan, ne mogu da se setim, krenuo nešto da zatvara studentske domove. Studenti su izašli masovno i Vučić se sakrio u mišju rupu. Dakle, ta snaga koju su studenti pokazali tada i koliko je režim momentalno odgovorio na njihove zahteve, meni je bilo potpuno impresivno. Tako da ja mislim da studenti, ukoliko su dobro organizovani, ukoliko su samo organizovani, to je isto jedna jako važna stvar. Ja sam imao prilike kroz saradnje razne, što stranačke, što van stranačke, da se srećem sa grupama studenata koji su zaista sjajne stvari radili, mladi ljudi, elokventni, koji su potpuno ušli u materiju i koji su u stanju, eto, to je meni jako važno. Studenti, po mom mišljenju, su ljudi koji su zaista u stanju da vide šta je to javni interes, šta je to što svih nas tiče. Pa makar i samo sa njihove tačke gledišta, koja je zapravo vrlo široka. I jednostavno mislim da je jako važno da svako ko ima za to kapacitet individualni se angažuje u smislu samoorganizovanja studentskih grupa. Evo, mi sad imamo konkretno izbore koji se bliže. Mislim da postoji sad jedan zaista vrlo konkretan cilj, a to je da se masovno na te izbore izađe i da svi studenti budu ti koji će da učestvuju u toj izbornoj volji. Tako da, eto, to je recimo moja neka poruka. Ja moram sad da vam kažem da sam jako emotivna kad su mladi u pitanju. Imam dve ćerke, jedna ima 26 godina, druga ima 15. I osjećam užasnu dozu krivice zato što ovo društvo kakvo je sada smo vam mi ostavili. I ja s tim u vezi imam užasan strah da bilo šta od mladih tražim, jer ovo smo vam dali. Moja generacija vam je ovo dala. I zato mi to sve jako teško pada da pred vas postavljam bilo kakve zahteve. A volela bih samo da ne budete poslušni. Ništa više od toga. Da, ja bih dodao da, osim toga, da ne radite nikom o glavi, šta ja znam, mislim, a onda da ne radite ni sebi o glavi. A to znači da šta god da radite da bi drugima i vama bilo bolje, pa koliko to bilo teško, mislim, to bi bio neki moj. Jer teško, jer mislim da se to Sofija kod tebe vidio u nekim tvojim tekstovima, jer ovaj sistem kakav je trenutno zaista podrazumeva da bi se funkcionisalo u skladu sa sistemom, podrazumeva saučesništvo u nasilju. Nemoguće je to izbeći ako se hoće biti deo sistema, naročito ako se hoće uspeti u sistemu. To podrazumeva postati nasilan, činiti nasilje, na kraju krajeva postati zločincem, na kraju krajeva. Mnogi na to računaju i mnogi to i priželjkuju, ali eto, ja isto mislim da je jako važno. Mi imamo dosta mladih sa kojima radimo na temama suočavanja sa prošlošću.
Neki kažu koliko god da su naši roditelji progresivni, neke teme su i dalje tabu, sa njima se svađamo, ali nekad ne smemo ni da im kažemo da dolazimo, ne da dolaze ovde, da idu negde da razgovaraju o to, tabu temama. Jedna od tih tabu tema svakako jeste Kosovo. U tom smislu isto mislim da je važno da vi kao mladi da razgovarate javno, barem ne javno, ali otvoreno, barem u nekim vašim krugovima, o vašim stavovima i da ih tako probijate dalje. Morate onda, ne da morate, nego da bi, ja smatram da je u tom smislu važno da tako osvajate i vaše prostore, prostore slobode. Slobodno, ako još neko ima pitanje ili komentare. Slušamo. Dakle, Dejani, imamo pitanje, dakle, ispravit ćeš me, da li zaista mislimo da se na nasilje može odgovoriti nenasiljem, tako gandijevskim pristupom, pa u tom smislu je dat primer oktobra 2000, ovaj pad, dakle, konačno pad Miloševića kad se ušlo u Skupštinu, i dakle, šta mislimo o tome, da li je moguće, ako dobro shvatim, da je moguće bez nasilja se boriti protiv nasilja, ovog nasilja o kom govorimo, o nasilju ove vlasti? Evo, ja mislim da onako najiskrenije hoću da ti kažem da mislim da da. I mislim da je to zapravo i jedini način. Jer mi smo pričali večeras o tome da je nas nasilje vuklo u nasilje. Dakle, to je jedan začarani krug iz koga se može izaći samo kad kažemo mi to više nije naš metod, mi ne možemo na taj način da rešavamo naše probleme. Međunacionalne, međuverske, međuljudske, međupolitičke, koje god, školske i tako dalje. I sad, to je jedan nivo malo možda, kako bih rekla, meta. Potpuno razumem ovo pitanje praktično i sa njim se svim susrećemo na dnevnom nivou. I vi kad vam dete neko, kad mu zavrne ruku u školi, imate taj izbor da kažete, ma ti mu vrati, nema u ovom društvu ništa. Znači, to je tu, kako bih rekla, svi smo na testu. Da li ćemo reći to ili ćemo da odaberemo onaj mnogo mučniji i teži put, a da vidimo ko je u školi zadužen za zaštitu od nasilja. U ovom trenutku je, mislim, mi već imamo sistem zakonski, podzakonski i tako dalje, da je to uvek neko. Da tu osobu ganjamo, da reaguje, da napiše zapisnik, da napiše izveštaj. Dakle, to je mnogo mukotrpnije, ali ima svoju zaista, u konačnici ima tu ideju da nećemo svom detetu ništa dobro učiniti kad kažemo vrati. Jer ga učimo da je to jednostavno izlazi iz konflikta, izlazi iz neprijatne situacije i da se zapravo to dete ne može osloniti na jednu instituciju, nego samo na sebe. To možda u realnosti i jeste tako, ali mi moramo insistirati na tome da nam, i tu se vraćamo na tu priču o institucijama, da promenom nekakve vlasti, ove ili one, dobijemo institucije koje su u stanju da kanališu
ignorišu našu potrebu da se osvetimo nasiljem. Mislim, ne znam kako to drugačije da kažem. A do te promene i do tih miroljubivih institucija ne možemo doći nasiljem. A što se tiče 5. oktobra, ja bih to, mislim, to je malo ta, ušlo je sad već u mainstream taj Dačićevski, to je manje više ono što je on rekao, došla je na nasilju ta marionetska vlast 5. oktobra. 5. oktobra je samo jedna osoba stradala. Kada govorimo o nasilju. Dakle, to je jedna osoba koja u onoj gužvi sticajem okolnosti nastradala i to jeste, naravno loše, ali nije bilo stradalih u upadu u Skupštinu, nije bilo nastradalih u sukobu sa policijom, sa vojskom i tako dalje. Taj upad u Skupštinu, pa ja nisam ni siguran da li može da se nazove nasiljem. Dakle, ljudi su izašli na ulicu, bilo je vrlo jasno da su izbori pokradeni i da ta izborna volja mora da se brani. Ja mislim da mi na to moramo i ovog puta biti spremni. Ali ja to uopšte ne kategorizujem kao nasilje. Niko nije tamo ušao i sad, ne znam, pobio neke ljude u Skupštini. Mi smo samo ušli tada, moji roditelji, nisam ni ja, i rekli ovo je naše. Ovo je dom predstavnika građana i ovo je naše. Izađite napolje, ovo je naše. Dakle, ja ne mislim da je to bio akt nasilja. Ali i spremna sam na to i ovog puta i mislim da, evo kažem, ja sedim u Giku, ne znam šta će tamo biti u toj izbornoj noći ili šta će biti ispred nekog suda koji odlučuje o prigovorima, žalbama i tako dalje. Dakle, mislim da mi moramo malo da protegnemo tu granicu onoga šta smemo da uradimo, ali da ne pređemo granicu nasilja. To jeste tanka jedna linija, ali mislim da je jako važno da je ne pređemo, jer ako je pređemo, mi ćemo ostati u ovome u čemu smo sada. Ja ću samo da dodam da se više plašim nasilja koje ja nosim u sebi nego nasilja koje je usmereno ka meni. I prepoznavanje nasilja koje nosim u sebi je prvi korak ka sprečavanju mene da budem nasilna, preispitivanju same sebe. Isto mislim i za društvene procese. Kad dođe do eksplicitnog nasilja u društvima, tad je već kasno za reakciju. Momenti gde treba reagovati su oni momenti nevidljivog strukturnog nasilja koji se u društvu dešavaju, a preko kojih se prelazi i na koje se ćuti. Dakle, otpor nasilju teško bih nazvala nasiljem. Tako da tu negde vidim te neke stvari koje pomažu razmišljanju i koje nas sve zadržavaju na tome da idemo na legitimne demokratske promene umesto nasilnih, kojih se ja takođe plašim, jako ih se plašim. Dejane, slobodno. Ako mogu da kažem, da, ja sam, moram da kažem da sam potpuno siguran da će, bez obzira na rezultate izbora, a posebno ako budu izbori povoljni po nas, po opoziciju, da će ta izborna volja morati da se brani na ulici. Ovaj režim je jedan okupatorski režim. Ovaj režim je jedan režim koji je svestan toga da šta gubi u trenutku kada izgubi. I naravno da ne mislim da je bilo kakav nasilni put nešto čemu se treba nadati, radovati ili to podsticati, ali postoji nešto što se zove nužna odbrana. Postoji nešto što u trenutku kada krenu da vam ruše nešto što je vaše, a ruši se nešto što je naše svakog dana, već čitavu deceniju. Ja se bojim da tek kada neko ko predstavlja ovakvu vlast, dakle jedan okupator suštinski, bude znao, odnosno bude strepeo, da bi ka njegovoj glavi mogli da polete delovi te zgrade koju bude rušio ili tog zdanja koje bude rušio metaforički ili stvarno, da će tek tada to biti znak da su Beograd i Srbija zaista na putu ka slobodi. Dokle god ovaj režim bude imao izvesnost da nema protiv sebe nikakvu snagu koja će da mu odgovori onom silom koja je potrebna u jednoj nužnoj odbrani, on će se ponašati kako god bude hteo. Tako da ovo nije, naravno, nikakav poziv na
čak ni, za, ni, ni na zamišljanje nekakvog nasilja. Ali ja se naprosto plašim da nama sa ovom vlašću, sa onime što ova vlast predstavlja i sa onime što ova vlast spremna, verovatnije predstoji nešto što će biti borba za naše prava van institucionalnim putem, da jedan eufemizam upotrebi. Otvorio bi prostor za eventualno još neku intervenciju od strane publike. Ako je to sve, ja bih se ponovno zahvalio svima vama koji ste došli, svima koji su nas slušali preko radija zajednice CK13, Katarini, Sofiji i Dejanu, što ste izdvojili vreme i razgovarali otvoreno, iskreno o ovim temama. Svakako mnogo znači i baca svetlo na situaciju u kojoj se nalazimo. Pozivam vas sve da budete, postanete ili ostanete hrabri i, kao kaže, da zamišljate kako se borite protiv nasilja, a da znate da nekako se istovremeno borite i sa nasiljem i sa nasiljem u sebi. I naravno, ostanite ovde još i nakon ovog formalnog završetka, ako imate nešto da podelite u nekom drugom formatu, slobodno. Dejane, hvala. Hvala što si se uključio. Hvala vama na pozivu. Hvala. Hvala vam svima. Završavam tribinu.